Ponedeljak ujutru moj rođendan je prošao. Preživjeli smo moj rođendan. Plakala sam samo jednom. Sad idemo u novu šetnicu danas. Nismo ni mi sigurni dok ćemo da idemo. Imamo neku ideju da obiđemo vodopad i izvor i šta još? Neka jezera. Vodopad, jezera pa izvor. Da, samo ima penjanja, a nešto i vreme i nije nešto danas. Pa ćemo da vidimo, nećemo ništa da planiramo previše jer ne znamo kako će vreme da nas posluži pa da se ne razočaramo. Idemo svakako, pa polnili smo jaknu za kišu i to je to. Merino vuna. Prvi sloj, drugi sloj. A ja imam majicu na kratki duks ovaj. Brrrr. Hladno, ja? Na 10 stepeni. Stigli smo na parking. Ja sam bila ubeđena da smo mi juče bili ovdje, sad sam se iznenadila. Nije, ovo je nešto drugo. A sad, gleda nekome vise patike gore. Hit. Danas je isto hladno kao i juče, ali vjerojatno ćemo se zagrejati. Moja. Policija savjetuje. Be sure you know the right way. For your own safety, use mountaineering equipment. Choose the right way according to your physical fitness. Evo, 20 minuta do vodopada, znači to je tu negdje blizu. Da ti namestim štapić na tvoju? Ajde namesti. Da konačno ispravamo štapove. Da. Evo i štapovi. Nikad nisam koristila štapove. Ode, Rogi. Kad smo mi kupili ove štapove, evo prvi put prilika da ih koristim. Ajde vidimo da li to valja neče. Ne moram ni da hodam. Štapovi idu umjesto mene. Da. Više je dobro. Baš mi dobro. Dobri su štapovi. Ma da dobro, mene boli malo koleno. Lepo izgleda ovdje. Mene malo boli koleno od ovog, kako se zove, udarca. Vidi ovdje je. Čovječe. Evo, entrance fee je 4 €. 4 €, ali čekaj, mi smo grupa. Da, mi smo grupa, čovječe. Čim imaš više od jednog čoveka je. Da. Da, kako se računa grupa? Više od 3 ljudi, šta? Ali mi smo seniori. Ide, platit ćemo. Ajde, platit ćemo, šta se radi. Kad smo već štapevima ovdje došli, mora da platimo, jebi ga. Hoćeš da probaš vodu u životu? Voda života, čovječe. Je dobro? Jasno. Ajde ja da probam. Hladna koleda. Može kartica? Entrance ticket je. A grupa je na koliko grupa? 20 ljudi. A, 20 ljudi je. Da. To je baš dosta. To je ovo je. Vodopad Slavica. A nije Slavica, nego Savica. Moja Slavica je. Moja Slavica. Nadmorska visina je 836 metara. Dvokraki vodopad u obliku slova A. Visina većeg kraka 78 metara. Visina manjeg kraka 25 metara. Slatko rijetko presušuje. Vodopad se napaja vodom iz doline Triglavskih jezera i ispod planine Pršivec. U podzemlju prepunom tunela i jezera voda je već podeljena u 2 dela. Za vreme obilnih oborina
krš u široj okolici Crnog jezera više ne može odvoditi vodu i tako nastaje višestupanjski vodopad visoki do 600 metara. Vi kako ja nosim s tobom? A dobro, ovdje ima ovo stepenište pa ne treba. Da, ovdje ja treba. Moga mi ima stepenica, brate. Čovječe. Ovdje je visoko, brate, gledaj dole. Nisam za džabe radila lunges. Sad je Reverse lunges, front lunges, front, deadlift, deadlift, suitcase. suitcase. Kako se kaže onaj? Suitcase, Suitcase deadlift ili kako se kaže. ne budem zove. Ima svakakvih vežbica. Bog mi ima da se ide ovdje. Sad je već krenula da se znoji, a? Zagrejali smo se sad. Pazi se, ipak je 10 stepeni. Ali, kad udahneš, ono bojim plućima, ono svež Da, vazduh. seče malo. Fight! Ajde vode. Boga mi, stepenice i stepenice ima koliko hoćeš. Da. Topli. Sve toplije i toplije. Evo još stepenica. Evo još stepenica. Samo da izvadim ovo dugmenice za sliku. Da. Look at the view here. Još stepenica. Gdje je taj vodopad? Što to je negdje ovdje? A ne, ima još da se ide. Ovo je samo, evo ga. Oj, jo. Wow. Wow. Zatvoreno je, vidiš. Baš je cool. Da, ogroman je. Idemo sad dalje, a? Moramo dalje da ne pravimo gužu ovdje. Sad idemo dole. Vodopad, znači kaže, ti si pitao nešto baš za vodu, kao kako je to nastalo. Napaja se iz doline Triglavskih jezera, ispod planine Prišivec. I u podzemlju preponu tunela jezera voda je već podeljena u dva dela. Za vreme obilnih oborina krš u široj okolini Crnog jezera više ne može odvoditi vodu i nastaje višestupanjski vodopad visoki do 600 metara. Znači nešto kad je... A vidi kako izgleda zimi. Da, baš je lepo i zimi, čovječe. Samo viš kako nema vode, manje vode ide. Ili se zaledi. Pa da, vjerojatno. Gledaj, ne može se priđe ovdje. Hit. Sljedećeg jutra u njegovim ušima vodopad zagrmi i natera ga da pomisli kako ta voda lijena u podnožju huči i obale trese i kako se od nje ljulja i čvrsta stijena i kako roni brda i drvene ljase. Dok put neba pršće njenog bijesa pjena, tako i mladić pohita dok ne klone, razmišlja Črtomir i u brige tone. S vodu stoji vodopad može prisušiti. Boga mi sad nije nizak. Potok Savica, koji nastavlja svoj put od vodopada glavne pritoka Bohinjskog jezera, najveće bohinjske atrakcije. Voda u jezeru mijenja se 3 put godišnje. To nisam znala. Čovječe,
toliko puta se promeni, a dobro nije čudo što je čist. A od kad postoji, kad je nastao vodopad? Pa ko će ga znati? Znači 2007. su ovaj put obnovili. Pa dobro, znači ima 20 godina, nije još, ali... Mnogo je lakše stepenicama niz brdo. Baš se brzo vraćamo, evo stigli smo na početak. Ovo je bilo samo zagrevanje. Da. Sad idemo na pravu stvar. Da. Idemo na to jezero, 2-3 km odavde. Ali vidjet ćemo kakva je staza, kažu da je strma dosta. Ostaviš samo na 2 minuta, ja odmah kupujem ovaj. A dobro, ako si šta, malo magnetići. Aha. No exit, a dobro, su smo se spuštali. Malo užina. Jabučica. Evo pauza za kaficu sa kapućinom. Pauza za kaficu. Mi sad zapravo treba da se popnemo tamo gore. Sad... Kako ćemo to da... Ima više ruta do gore. To jest ima više stvari da se vidi, ali nismo mi to nismo znali koliko je duga staza, a sad smo tek vidjeli da je tipa ima neko crno jezero i posle dolina 7 jezera, ali do te doline 7 jezera da bi se došlo kaže treba 4 sata, što znači ajde pravit ćemo pauze i sve, znači možda i više od 5 sati plus toliko nazad, nema šanse, treba nam ceo dan. Mi smo već izgubili dosta vremena za vodopad, tako da idemo samo do tog crnog jezera i to je, mislim, zapravo je... Za ovo 2,4 km nam treba navodno 2 sata. Kuku! Crknemo gladni. Da. Tako da ima da crknemo sad. Ali nema veze, idemo idemo da probamo. Ajde da probamo. Rogi nas je naplašio. Kaže, nećemo mi uspjeti da dođemo do tamo. A nismo paneli banane, zaboravili smo. Imamo jednu čokoladicu. Nije, 2 smo paneli. A dobro, 2, tako je. Tako da, što kaže Rogi, jedan probu pa sustav. Štapove! Daj štapove. Daj štapove, ajde. Izvlači, sad treba se penjemo tamo gore. To je zapravo ta planina, eto tu. A dobro, šta ide tako? Mora probam. Mada ovdje kaže, vidiš, mora da imaš kacigu, mora da imaš svetlo za glavu. Ali dobro, to je vjerojatno ako ideš daleko. Da, ovdje vidiš. Mi smo na primjer ovdje, a mi hoćemo da dođemo samo do Crnog jezera. Ali kao navodno, to je najteži put zapravo. Samo ovaj mala deonica je najteža. A do tamo, evo, znači odavde do tamo je 1087 metara uspon. I treba ti, znači, i ovaj pijuk i... O jebote, pa šta je to tamo? Treba ti, znači, prva pomoć i no alkohol, znači ne piješ alkohol, mora bude telefon napunjen na 100%, mora da poneseš i sendvič, i čokoladicu, i jabuku, i bonžitu. Mi smo samo poneli čokoladicu, recimo. Nemamo svetlo za glavu, nemamo kompas, nemamo ove tikepa. Dobro, imat ćemo da pozovemo ovo, 112. Pazi, ako bi uspeli za sat vremena i 45 minuta, to ne bi bilo loše. Dobar uspon, brate. Čekaj. Fun, team park. Dobro nam nije na glavu palo. Pa, možda neko i padne. Moram i ja da se skačem. Već sam crkla. Daj da vežem kosu. Sad je na početku najgore uspon, a onda ide dalje. Dobro, imamo kolege. Da. O? Boga mi, meni postaje toplo. A neću ovdje. Najgore je što
smo zaboravili banane. Pa da, nismo poneli malo više hrane. A ja sam nisam mislila to je nešto blizu. Jebi ga. Tako da eto, to je nešto što možda bude problem, jer ako postanem gladna, to je kraj. Da ne znam dalje. Mislim da će biti zajebanije spustiti se. Realno, sa ovim kamenčugama koje se padaju dole. Koje mogu da skliznu svakog trenutka. Nije najmno, ni čuo što preporučuju kacigu. Sad razumijem zašto preporučuju kacigu. Čekaj da se malo potpomognem. Upa. Čovječe. Prešli smo nekih 700 metara. Evo vidim vrh, blizu smo. Jel vidi? Opaši mi vrte krala što da mene da pada. Neki list. Čovječe. Evo sad nastavljamo gore. Na ove strvine. Kaže ide se levo. Evo baš kažem Rogiju, rekao mi uvijek mora da se uglibimo u neka govna. Ali dobro. Ajde, vidjet ćemo. Uvijek možemo se vratimo nazad. Neko je pravio stepenice ovdje. Od dasak. Uba! Vjerovatno zašto je baš strmo ovdje. Au. Evo, polako se penjemo na ono što sam pokazao. Penjemo se na strvinu, a? Da, gdje smo došli iz ove male staze. Gledao. Čovječe, što je dobro. Što je dobro, brat. Evo, gledaj ovdje kaplje neka voda. Da, gledaj kaplje voda. Tek treba doći. Dobro. Tek stiže najgori dio strmina, bukvalno za 200 metara. O ne, znači ovo je bilo zagrevanje. Od prilike. Dunja, pazi se, ovdje je baš strmo sa leve strane. Ja se bojim visine. Da, baš je visoko, gledaj ti ovo dole. Sunce ti. Bojim se da od visine idem da se penjem na 1500 metara. Samo ti polako i drži se. I bit će sve okej. Svima odmah. Dobro, i dalje su tu ove. Tu ti je zajebano, pazi, lepo se pridrži. Manje korake pravi kad se penješ. Hello. Ode kamen. Evo ih te serpentinice. Čup, up. I sve tako onda ide gore. Ne znam koliko, ali do jezera. Pola puta smo prešli. Čovječe, evo da pokažem malo i okolinu. Aha. Pa jednog nam ga auto tamo dole negdje, 100%. Ne znam da li se vidi to na kameri, ali tu dole vidim i automobila. Evo pauza za vodu. Sad treba ovdje da idemo iza Dunje. Zigi. 10 kilometara, ali ajde. Imaš i šipku tu gore, vidi. Šipka? Da. Dobro, ajde, kad ovako nije strašno, ali... Daj mi onda ću ja držim štapove. Evo ti. Ćeš tvoje da držim? Ne. Mislim, ovo jeste strašno, gledaj ti ovo. Upa! Tako da treba paziti sa tom stazom. Treba dobro držati štapove i sve. Ne moramo skroz da se još ne tiče.
Važi. Zato što Ako nije nisi dobro siguran. da se popare, a mnogo strašnije mi je silaženje. Da. Ako je već sad ovako, a mi na izmaku snage, A, ako si na izmaku snage, bolje da se vraćam. ovo sam sad da bi se popao. Ako ideš, ne? A, toliko. Tako da je ovo 8 od 10 bilo strašno. A ako ne idemo na 10 od 10, onda se vraćamo nazad. Važi. Pazi, možda je ovo bilo najstrašniji deo, ne znam. No, ja ne smijem gledam desno. Pa ni nemoj. Ovo desno jest malo zajebano. Kuku, hoće li ovo penjanje da stane, a? Pa, staće za 800 metara. Ne smijem da pogledam. Nemoj da gledaš. Jo, bojim se. Ne gledaj dole, gledaj samo u svoju stazu i... Ne znam da mi je gore, da gledam gore ili dole. Ili sa strane, ili bilo gde. Joj. Ja ne mogu, ovo mi dole, ovo mi je užasno. Važi, onda stajem. Ja ne mogu više. Dobro, onda se vraćamo nazad. Kako se pakujem ovdje? Pa vidiš da su oni stavljali tu neku sajlu kao. A, ima sajla, gle. Da. A, okej. Ali... Sad ako ti hoćeš možemo, ako ne, kažem, nije ovo naivno. Pa ja neću moći se spustim niz ovo. Okej. Mislim, već smo se dovoljno popeli, šta? Da, lep je pogled odavde. Jeste, nismo stigli do jezera, ali iskreno ja ne sam dalje, ja neću moći se spustiti. Pa znam, pa te, mislim nije ovo naivno, mislim. Evo, stigli smo do ovog dijela i ja ovdje odustajem. Nema šanse, meni kleću noge. Da, pritom ovako će vjerojatno sada ide sve vreme, serpentinama, tako. Ma beži bre, ne mogu. Nije baš naivno. Ne mogu, meni kleću noge i ja idem dole. Ne mogu. Vidiš, tu je kao neka sajla ovdje, vuču kao da se pomogneš, ali... E, pa imamo ovo, gle, karabinjer. Mogu se prikačim sa karabinjerom ovdje. Možeš, ali... I onda da me... Ali onda bi morala da ga otkačim svakih metar. Pa da, treba ti kanap. Treba mi kanap. I svaki metar mora da otkačim. Iskreno, ne osjećam se baš bezbedno da idem gore i onda neću se moj muniš... Napisali da treba full oprema. Da, sad razumiješ što je pisalo da ti treba sve. Od gore mogu da ti bace kamen na glavu i zato treba kaciga. Da, zato treba kaciga, sad kapiram zašto. Baš je ne znam. Bolje mi da idemo dole. Da su leti kamenje, ja nisam očekala da ovo liko zajebano. Nego je fora što ako ne krenemo sada, bolje da se krenemo dole zato što će naići ovi. Da. Treba njih da zaobiđemo. Joj, ja se baš bojim. Ne mogu, meni bukvalno klacaju noge i bolje krenem nazad jer ja ne znam kako ću se spustim posle. Jer sad ide sve gore i gore. Pa evo sad pričamo kako je. Na početku staze je pisalo ono da ti treba kaciga, šta je još onaj... Pijuk. I ne znam ja šta je, rekao ajde, kao lampe za glavu, rekao ajde to je kao noš ako ideš ono, ne znam gdje, rekao nisam očekivala da je ovako, sad vidim. Zašto je tako? Nemoj Rogi to da radiš, molim te, ne znaš koliko je, da li je stablo suvo, nešto da krene pada dole, jebote ti sa njim. Jebote. Ne, pričamo kao, znaš, kako se zove, da smo krenuli ono, čim ostiš da, meni su bukvalno od straha krenule noge da klecaju i ostila sam ono da, ne da, što ja kažem kao, nije kao da mi nismo fizički spremni, možemo mi fizički da izguramo još 5 km se penjemo, nije u tome problem, nego je problem u tome što nemamo adekvatnu opremu da visimo sa onih sajli tamo i po onom kamenju. I nisam nikad do sad išla na tako ekstremnu stazu, tako da neću što bi rizikovali, nema uopšte potrebe. Tako da nema potrebe toliko da rizikujemo jer smo i sami nismo uopšte planirali ovo danas. Mislim kao ajde vidjeli smo da ima pa kao imamo štapove u kolima, tamo ih testiramo. Ali za ovako nešto da bismo otišli do kraja i da bismo se vratili ipak trebalo bi da krenemo mnogo ranije i da imamo i malo bolju opremu i da imamo... I da imaš hranu i da tako da neka
nisam uopšte očekivala staza ovako strma, tako da eto, i ovo što smo prošli je top. Sad ćemo da se spuštamo dole još. Pa ovaj spust je sad mnogo teže, tako da eto, sad idemo dalje. I baš ono treba paziti zato što su stenčuge, ako trenutak nepažnje, bukvalno možeš da sklizneš sa stenom. Evo, odavde se vidi malo jezero. Hit. I gurni jedan kamen i krene da pada na stazu. Pa da, kamen je baš piči, vjerojatno, ne bira put je. Ne znaš gdje će da potrefi. I sad, lagano. Možda ne bi stigli do onih doline 7 jezera. Da, pa dobro, nije ni čudo što komut kaže da treba jedno 5 sati do doline 7 jezera. Ajde da krenemo pa ćemo da vidimo to, ne znamo kakav je put, koliki je uspon, koliko treba vremena, kako će vreme da bude. Da. Evo, viš koliko je zajebano spuštanje? Pa spuštanje je mnogo zajebanije. Pa spuštanje je mnogo zajebanije, da. Kao vidimo, ona dva lika kako se potrljaju dole sa nama. Joj, Kako padaju dole. Joj, Dunja će uti, bre. Šalim se. Joj, brate, kako oni bez štapova i s onim rančugama idu gore. Ima ovaj jedan štapove. A ima je? Aha. Za ovog drugog ne znam, ali za ovog jednog Oni su znam. vjerojatno krenuli da spavaju tamo, ono. Pa da, pa si vidjela koliki ranac nose, ono, 100 litara, bre. Evo, dosta smo se već spustili. Lakše je sa štapovima, definitivno se spušta. Da, ovamo je ona... Ovdje je ono raskršće što tamo ne vodi nigde. Ja ne znam koliko smo mi tačno prešli, ali smo se gore popeli definitivno do nekle. Ne znam dokle, ali se vidi. Tamo gore smo išli. Tamo gore smo išli, znači ja sad stvarno ne znam gdje tačno. Crka se. Ja sam već gladna, ja ne bih preživjela. Pa to, već je pola 2. Da. To je već kraj. Vrijeme za ručak. Seli smo na sendvičema, to jest Na ručak. ručak. Evo ga i sunce, da proslavimo što smo se vratili nazad. Što smo se vratili živi. Ajde, živjeli. Nešto lepo pivo na moje. Kako je lepo. Ovo je neka njihova lokalna kao kraft pivara. Jo, baš je dobro, brate, puno na kukus. Baš je dobro pivo. Ovo je stvarno kao predjel. Evo. Brzi ručkić. Nisu loši ovi sendviči. Opa. Dobar je. Baš ovo. Ovo nije loše. Lepo izgleda. Baš sam gladna.